Znači ovo specijalno pozdrav za naše Dragređo, za Gazda Buši, za Kusio, za sve gosti u restoran Boletus Veles, a nova kaseta Live Respekti od Skopje za svite vas. Rekao sam tebi da sam oženjen, ženu decu imam i to dobro znaš. Rekao sam tebi da sam oženjen, ženu decu imam i to dobro znaš. I rekao sam tebi da sam oženjen, ženu decu imam i to dobro znaš. Znam da me boli, sa mnom ćeš da umreš, ali Bog je rekao da ostanem sa svojom ženom. Znam da me boli, sa mnom ćeš da umreš, ali Bog je rekao da ostanem sa svojom ženom. Bravo be Nikita, častite vas, Nikita od Kumanova, kao majstore. Благодари ме. Значи ова касета се снима специјално група Респекти Лайв за нашиот драг Реджо, за Газда Буши Велес, за Кусиот и за сите гости во Болетус ресторан во Велес. Не знам ни јас šta se sa mnom dešava, kakve li su čini na mene bacili. Ne znam ja šta se Ređo s tobom dešava, kakve li su čini na tebe bacili. I rekao sam tebi da sam oženjen, ženu decu imam i to dobro znaš. Znam da me boli, sa mnom ćeš da umreš, ali Bog je rekao da ostanem sa svojom ženom. Znam da me boli, sa mnom ćeš da umreš, ali Bog je rekao da ostanem sa svojom ženom. Ajde Basti, jaša! Čovek sam, ženu i decu imam ja. Ja ne mogu da ti se vratim, svojoj ženi, svojoj deci idem ja. I rekao sam tebi da sam oženjen, ženu decu imam i to dobro znaš. Znam da me boli, sa mnom ćeš da umreš, ali Bog je rekao da ostanem sa svojom
i Bog je rekao da ostanem sa svojom